Nemam, ja baš kažem, malo pre kad sam stigla, posle 100 godina sam izašla. I ovaj, i eto, baš mi je drago što se konačno ukazala prilika. Kako kad? Ne, pa ne pijem puno, iskreno, u posljednje vreme baš ne pijem, jer sam počela neku ishranu drugačiju, malo se zdravije hranim, počela sam da treniram i onda gledam da se fokusiram na to, pa dobro, čaša, dve, vina, zašto ne? Pa nema. Ovaj, eventualno kad se nekad svirka otkaže ili nešto, ja budem tad jako srećna, da ne shvati moja publika pogrešno, ali ovaj, budem srećna jer konačno mogu da odmorim, bar da kažem da mi je jedna subota slobodna i da mogu da odmorim. Znači mi puno, zato što ovaj, kad su oni počeli da se zabavljaju, Vanja mi je stalno slala snimke i rekla mi je da je to njihova pesma tog dana kad su oni smuvali, da je to njihova pesma, tako da eto i za taj njihov, da kažem, najveći dan sam i ja pevala tu pesmu i baš mi je drago i mnogo sam srećna što i kolege, što i ljudi mnogo vole tu pesmu, tako da ovaj, zaista mi je bilo zadovoljstvo. To je sad teško pitanje. Moju najveću ljubav pesma, pa... Ne, pa neću vam reći s kim, naravno da vam neću reći s kim. Šta je rekao moj kum? Jeste, između ostalog i moja pesma Kutija za bol, moj kum to zna najbolje. Moja pesma Kutija za bol je obeležila tu moju najveću ljubav i to sam i prenela onako i vidim da mi ljudi baš i veruju tome zato što sam baš tu dala maksimalno onako svoju emociju. Drago mi je zbog toga i ja svim svojim koleginicama čestitam. Ja još uvek ne razmišljam o tome. Moram naravno da izbacim još puno svojih pesama da bih mogla da napravim jedan veliki koncert kao što je Arena, Sava centar i tako dalje. Ali biće, evo radimo novi album pa ćemo videti.